Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu. Kako izgleda kad imaš iznevjerene očekivanja? Pravimo se da nemam. Pravimo se da nemam. Je li tako i u životu i u poslu ili... Pa dobro, mi često lažemo sebe, pa šta? Može se. Pa okej. Okay. To hoću da te pisa. Sad, kada si rekao, pravio si psihološki presek Cara Dušana, je li tako? Psihobiografiju. Psihobiografiju. Ta knjiga doživjela svoju promociju, bilo ne znam koliko stotina ljudi, neki završili ispred zgrade, što se retko dešava kada su istorijska štiva u pitanju, ali dobro, ovo je osavremenjeno tvojim uvidom u njegovu psihu. Pa da, da. Najprije drago mi je što je toliko ljudi bilo i evo još jednom se izvinjavam svima koji nisu mogli da uđu na promociju. Misliš da otvorit ćemo drugu arenu? To i Željko kaže u Zagrebu. Malo da si iznenadio taj broj prisutnih. A nije toliko istorijska knjiga. Zapravo ideja bila da se, kao i u svakoj biografiji, istorijska ličnost prikaže kao čovek. Da kroz neke istorijske podatke probamo da izvučemo nekakve onako implicitne pokazatelje kakav je bio njegov karakter, koji su bili njegovi motivi, kakav je bio njegov odnos sa ocem, posebno sa ženom, sa sinom. I to je poznat... Znaš što je to zanimljivo? Izvini što te prekinu ovog trenutka, razmišljam i baš zato što sam tako hteo i da počnem ovu temu, rekao si, vratili su se iskonski strahovi. Mi često mislimo da kao ljudi smo mnogo uznapredovali na one iz prošlosti, iz bilo kog veka pre nas, a možda ili da li ti se čini, jesmo li? Pa, kao da nas je život vratio na početak. Kao da smo okrenuli krug. Istina je da se ponovo susrećemo sa nekim strahovima koje smo malo zaboravili. Sve manje je važno koliko skače Euribor. Sve manje pričamo o burnoutu, sad pričamo o ratu, sad pričamo o gomilanju zaliha u stanovima, sad pričamo o strahu od bolesti, o strahu od smrti. Tako da malo smo kao ljudi zaboravili čega zapravo se suštinski plašimo i što su nekako najprirodniji, najočekivaniji strahovi u našim životima. Ali evo, život nas je doveo u situaciju, nažalost, da se ponovo susrećemo sa takvom vrstom straha. Jel ti hoćeš da kažeš da nas neko vodi na onu dopunsku nastavu ili se stice okolnosti tako pojegla sa nam? Hoću da kažem da nas često niko ne pita čega ćemo se plašiti. Tu sam sad htela da kažem. Sve vreme, pošto si radiš i porodična savjetovališta, i nekako se mi stalno borimo sa onim što je iznutra. I smislili smo, odnosno vi ste smislili, ako to namestimo kako treba, sve ostalo će biti u redu. Ono sa čime se ja danas susrećem i svi naši gledoci je da i često mi to kažemo u svakodnevnom životu, pa ništa ne zavisi od nas. I čini nam se da bez obzira na sve terapije, sve psihoanalize, u ovom svetu danas ništa ne zavisi od nas. Dobro, jedan značajan deo ne zavisi od nas. Boga mi! Ali to ne znači da mi ne treba da pružimo nekakav otpor aktualnoj situaciji u kojoj smo se našli. Jer, čujte, iluzija je da ćemo da živimo bez stresa. Život bez stresa ne postoji. Dakle, stres je pratilac naš kroz život. Stres postaje problem onda kad nam sruši neke naše mehanizme odbrane. E sad onda je pitanje kakvi su nam mehanizmi odbrane. I zašto, na primjer, jedan stres sruši vaše mehanizme odbrane, a druga, sasvim druga vrsta stresa sruši moje mehanizme odbrane, a na primjer stres koji je vas poremetio, ja nosim bez problema. Ili obrnut. Dakle, to kako reagujemo na neki stres, to čega se plašimo, mnogo govori o nama i o nekim našim odbranama koje koristimo u životu da bi se odbranili od stresa. Sad svi pitaju koje su vaše, a koje su moje odbrane? Ili koje su generalno odbrane koje mogu da nas zaštite ovog trenutka od onog unutrašnjeg? A poslije ću da vas pitam od ovoga zašto ja tvrdim ne zavisi od nas. Jedna vrsta odbrane protiv koje sam u suštini, a koja se često koristi, je negacija. Dakle, mi svi imamo taj neki unutrašnji glas. Mi jesmo deo prirode. I kao što ptice znaju kad treba da lete i gde će da lete, a ne znaju zašto. Tako i mi nekad imamo unutrašnji glas koji možda ne razumemo zašto nam govori da ovaj posao nije za nas. Da nam ovaj čovjek nije blizak, da ovo ne želimo da uradimo. Ja mislim da taj glas treba da poštujemo. Nikako da ga negiramo, da ga potiskujemo, da ne obraćamo pažnju na njega. On nas negde vodi. Ono što je jako važno, da kad prepoznamo tu neku našu unutrašnju potrebu, ona ne bude naš imperativ, da ne bude uslov samopoštovanja, da ne bude borba na život i smrt, nego da je naša potreba i naša želja zapravo jedna težnja ka nečemu. I ja ću probati to da ispunim. Ja sam to osvestio i težim da taj potencijal koji imam na neki način i ostvarim.
no ne moram nužno da ga ostvarim. Prihvatiti svoje limite, to je da, teška stvar. Ali dobro, u svakom slučaju shvatio sam poruku da od onog što možemo, možemo za prvu etapu da raščistimo oko sebe. Da ono što nam ne prija, ako možemo, uklonimo. Ako ne možemo, dovedemo na nivo koji možemo i to je to. E, ajte sad sa onim... Na ti sam u stvari, pa pričam ozbiljnim temama, pa se prebacujem na vi. Ajmo sad stvarno onome kao ptice znaju, mi svi imamo unutrašnje osjećaje, mi svi znamo i mi svi mislimo da smo na dovoljnom nivou nekog razvoja da možemo da odlučujemo. Često nam se čini da ovde ono što svi mi želimo i vi i ja, i ti i ja i svi oko nas, ne bude tako na kraju. Mi nekako kao ljudi budemo zavedeni i odemo u potpuno nešto što nam na kraju čini neko zlo. Samo ako se ne zavaravamo, ako se ne lažemo, ako osvestimo da smo se zaveli i otišli u nekom drugom pravcu, to je dragoceno iskustvo. Jer je iskustvo zapravo jako važno. Mi na te naše potrebe, na te naše nagone, koje možda i ne razumemo, stalno kalemimo iskustvo. A iskustvo poraza, iskustvo kako nas je neko zaveo gde nismo hteli je jako važno iskustvo. Ali jako brzo zaboravljamo. To je problem. Dakle, nije problem što smo pali. Problem je što smo zaboravili da smo pali. Taj deo. E sad, kad smo zaboravili da smo pali i to drugo, koliko mi u stvari u ovom prisustvu, ovolikom prisustvu medija i ovim načinom na koji nas drugi vode možemo da odlučujemo o svojoj sudbini? Ne mislim samo na dnevnu politiku, više mislim na jednu stogodišnju ili sad u ovo novo doba, novo vreme, novi nivo zavođenja i uvođenja u neki drugi red i u neke druge formate koji mi kao obični ljudi možda ne želimo uopšte. Da, da. Mislim da na svakog pojedinca utiču tri faktora. Dobro. Jedno je transgeneracijska, dakle porodična priča, uticaj porodične kulture, odrastanja, prenos roditelja. Onda drugi faktor je faktor ličnog razvoja, dakle obrazovanje, lična iskustva, prve ljubavi, prvi idoli van porodice i tako dalje. I treći, ne manje važan vektor koji utiče na nas, je socijalna sredina. U interakciji ta tri, dakle, transgeneracijskog, ličnog i socijalnog, mi dobijamo ideju neke naše normalnosti. Da. Kako da ta socijalna i tekako utiče, to što vi kažete, oblikuju nas. Da, oblikuju nas. To je treći faktor koji utiče na doživljaj šta je zapravo danas normalno. Eto sad, ja sam potpuno htio da idem na drugu sferu, ali krenuli smo s ovim transgeneracijski. Pa će porodični savjetodavac ili savjetnik ili neko ko priča i sređuje u odnose u porodici, mi imamo nasljeđe, porodično nasljeđe, opet imamo nasljeđe ovih neke nove političke korektnosti, imamo nove uslove po kojima treba da se ponašamo. Kako to funkcioniše u ovoj transporodičnom sistemu u ovom novom dobu sa preporukama. Naprimjer, evo, imali smo jedan tekst transrodnog doktora. Ona ima 78 godina. Ona je imala i to životno iskustvo. I ona u svom New York Postu, u svom članku kaže, ljudi, ali ovo je otišlo predaleko. Da. Ovde se sada proklamuje i reklamira nešto bez nekog puta koji bi trebalo da bude psihijatar, pa onda neka provera, pa onda davanje, prosto uzimanje hormonskih i tako dalje. I ideja da do neke godine dete samo dok se ne odluči ne može da bude kvalifikovano ni kao on. To nas prosto zbunjuje. Neću uopšte da pravim priču veliko oko toga, ali mislim da se to dešava. Da, pitanje mere. Mi smo sad u jednoj, evo mi, ja negde nas dvojicu svrstavamo sličnu generaciju, smo ta sandvič generacija. Da. Mi nismo ni tamo, a još uvek ne znamo šta je ovamo. Dobro. Tamo je patrijarhalna porodica. Jeste. Ona je u svesti naših roditelja. Dobro. Patrijarhalna porodica ima jasna pravila. Jasne rodno-senzitivne uloge. Jasno. Preraspodelu moći. Zna se kako porodica živi. To ima jedan kontinuitet. To je još uvek u svesti naših roditelja. Jeste. Čak smo mnogi od nas odrastali u takvim porodicama. Sa druge strane, mi neminovno prepoznajemo, između ostalog i zbog ovog socijalnog uticaja, da takva porodica mora donekle da izvrši svoju transformaciju. Ja hoću, nastavit ćeš. Kad kažeš mora, sve u redu dok postoji jedan ima, kad kažeš patrijarhalna porodica, postoji tu nekih akcenata na neke nepravilnosti, nepoštovanje ili tako dalje, žensko-muškog odnosa ili deca, roditelji, ali to je nekako... Imala svoju vremenjenost u jednom momentu. Da, ali sa ove strane kad kažeš mora, u vreme ovih novih, pa evo i ovih novih pandemija, gde Svetska zdravstvena organizacija nema preporuke, nego zakone,
koji se donose pre nego što se ozakoni to u svetu, ili kad neko da neku preporuku što je u vidu zakona, da ti moraš da poštuješ, da nekome kažeš da nekom da svoje dete ne osloviš sa onim što znaš da jeste, nego da dozvoliš da čeka neke godine da bi da ti sam ili da bi ono konstatovalo šta je, kako s tim izaći na kraj? Šta je tu moranje? Vi sada zaista postavljate jedno ozbiljno, suštinsko pitanje mere. Do koje mere ta promena treba da ide i to je zaista... Zato što nas plaši, zato što sve što mislimo, zato što sve što smo mislili da je nemoguće, je moguće. Apsolutno, ta promena, ako mene pitate, moje lično mišljenje, s razlogom vas plaši. I sad je pitanje mere. Dakle, jedna transformacija porodičnih odnosa je prirodna i očekivana evolucija, ali da ne odemo predaleko. Jasno. Da ne odemo i da ipak jednom pojedincu ostane sloboda kako će on i šta će poneti od tih transgeneracijskih, da nema tih nametanja koje vi spominjate, tih zakona. Ja, često... jedna je politička korektnost, jedno je poštovanje sloboda. Poštovanje slobode i to, nije to ovo svega, čemu vi pričate. Nije to, ali ovo je jedna druga stvar koja podriva jedan sistem koji prosto na čemu se zasniva. Svaka preambiciozna, prebrza promena može da se vrati čoveku kao bumerang. Ja verujem u stupnjevitu i postepenu promenu, verujem u evoluciju, a ne u radikalne zaokrete, jer to je često u funkciji ovih odbrana o kojima smo malo pre pričali. Jasno. I nama nekako roditelji ostave pun ormar neke stvari, to treba tako zamisliti. I ti sad kad dobiješ svoju porodicu i svoju decu, treba da otvoriš taj ormar i da vidiš šta ćeš od toga uzeti i poneti sa sobom, a šta ćeš lepo spakovati, zatvoriti i vratiti da tu sačeka neke druge. To što si uzeo, to ćeš dati svojoj deci da ponesu. Ne je nužno sve. Ali nešto svakako da. Ali nešto. Često se kaže, i često mi stari kažemo, ovo hoću samo da relativizujem ovu stvar, kaže, nasledimo svega, sve ono što nam se nije dopadalo, pa to takvi budemo na kraju, ali puno dobrih stvari nasledimo. Hoću samo da pitam kao psihijatra, baš kada je ova stvar u pitanju, mislim da je ona trenutno najbolnija stvar u priči, porodično je za vreme kafa i tako dalje, to što je nekako, pa pritisak sa strane preko Atlantika i Evropske zajednice, to su te nova merila po kojima, a nisu slobode, to nismo rekli da su samo slobode. Sloboda je nešto drugo. Može li dete samo za sebe da odluči u tim godinama šta jeste, šta nije? Jer imali smo priliku, počekaj, kod javnih ličnosti, ćerka Angelina Jolie, Brad Pitt, u nekom trenutku htjela, pa posle nije htjela, pa se vratila. Šta je tu? Mislim da su to vrlo ozbiljne stvari da bi ovako mogli da generalizujemo. Jasno. Zato i pričamo. Što više priče, mislim da je lakše. Recimo da bih ja bio veoma, veoma, veoma oprezan sa takvim vrstama datih prava, nedovoljno zrelom i osvešćenom biću. Tako da je naravno svako priča za sebe i treba imati jedan individualan pristup. Upravo. To u psihijatriji generalizacija nije dobro. Jasno. Ali ako već probamo da izvučemo neku zajedničku generalnu nit, onda je ipak prisutan moj poziv na opreznost sa tako radikalnim promenama. I ne samo na opreznost, nego na jednu, sad ja kao ne samo na opreznost, nego na jednu strategiju koja zahteva jedan duži vremenski period. Evoluciju. Nekog sagledavanja. Ništa preko noći ne ide. Da. Nismo se ni u čemu promenili preko noći. Da. Jer mislim da neki pritisak i sa jedne i sa druge strane, zbog jedne i druge stvari, nije dobar. Treba to, iako stalno se zalažemo ovde u emisiji da je svako od nas individualac i da niko ne liči na drugoga, svako ima pravo da se reflektuje onako kako svake misli. Generalizacije su generalno generalne. Ne, hoću reći da spadaju jedne od najčešćih pogrešnih načina razmišljanja. Tu spada katastrofizacija, dakle da posle nečega što se desilo više nikad neće biti kao što je bilo. Katastrofizacije su možda i češće od generalizacija. Onda idu generalizacije da na osnovu jednog malog broja iskustava ja izlačim generalni zaključak. Onda idu polarizacije da se ljudi događa i pojave jednostavno dele na dobre i loše, na valja, ne valja, na hoću, neću, crno-belo. Mnogo toga je u zoni sivog. I konačno, personalizacija. Dakle, da sve što se dešava se odnosi na mene. I da je poruka meni, da je upućeno meni, da sam ja kriv ili ja zaslužan i tako dalje. Dakle, eto, to su, ako nismo malo otišli ove rogobatne izraze, četiri najčešće pogrešna načina razmišljanja ako mene pitate. Što se rogobatnih izraza tiče i priča koje nisu u svakodnevnim, mislim da se nekako koristimo 2000 reči u srpsku, to sam nekada čuo, samo 2000, a sa druge strane pričamo stalno istim pričama i zbog toga malo da razgazimo i ove koje nisu tu. Jel možemo da se vratimo samo na taj detalj korone i da bez obzira koliko mislimo da smo ostrašćeni pa malo bandoglavi u ovom ovde delu, jer smo još uvek u jednom delu
neverovatno i potpuno oksimoronski deluje kad kažeš za ovaj deo sveta u jednom delu slobodnog sveta. Ne mislim na dnevnu politiku, apsolutno ne pričamo o tome, nego pričamo o tome da još uvijek ovdje ljudi možda zbog toga što nekako su bandoglavi pre svega i svojeglavi, vole da razmišljaju na svoj način. Još uvijek nisu im taj ekonomska sigurnost njih ne dovodi u taj milje da moraju da poštuju sve što im se kaže. Čini nam se da zapadne demokratije u nekom smislu prevelikih političkih korektnosti u nekim situacijama niti su politički korektne, niti su toliko humane koliko tako izgleda. Ne pričamo ovim drugim sa druge strane. Mislim da mi kao narod imamo svoju osobenost i da to treba da negujemo. I čak taj način bliskog života sa ljudima, u porodici, sa prijateljima, koji možda nekad sa strane izgleda prenaglašen, mislim da je jako važan. Jer smo se otuđili. A čini mi se na ovim prostorima još znamo da pijemo kafu, još znamo da odemo u kafanu, još znamo da ne žurimo se ovako kad pada kiša, kad sve blokira u Beogradu. Dobro, dobro, ali tu pokvasi kosu pa bude Richard Girovski. Tako pa kao pa da je dobro, sad nisam vidio. Jel nas to spaslo? Je li ova ideja, malo prije kad sam rekao Svjetska zdravstvena organizacija, pa preporuke koje prođu u zakone, pa onda se desi da zbog čuvanja nekog zdravlja, jeste, i to ne sporim, se desi da neko savjetuje da se ne vidite s roditeljima 6 mjeseci, da ne vidite svoju decu godinu dana, da bi opčuli, a kakav je onda život ako niste sa svojim bližnjima u kontaktu i šta čuvate? Tako je, tako je. I mislim da je paradoksalno, pričali smo to, čini mi se i ovde, korona zbližila ljude. Zbližila porodice. Razrešila? Razrešila. Negde gledaju danas ljudi sa jednom vrstom nostalgije za onom vremenu kada su zajedno sedeli i provodili od 6 pa do sutra popodne vreme. Naravno, ne vratilo se, ali samo govorimo o tome kako danas živimo. I kako treba da nam se desi nešto strašno, kao što je korona, da bi nas okupilo. Da, ali da uzmemo one, a sad to su dobre stvari, da uzmemo one, jesmo li se odbranili od preporuka zakona Svjetske zdravstvene na svoj način i zadržali neku meru u preporukama, zakonima, prisilnim? Moje doživlje je da smo imali neku meru. Moj lični, koji naravno nema neku težinu. Mi kao ljudi, ne samo oni koji odlučuju. O ljudima i pričam. O ljudima i pričam. Mislim da smo imali neku meru. Ljudi kod mene u ordinaciju dolaze. Niko nije pokazao jednu ekstremnu neodgovornost. Niko. Naravno, izuzetak su ljudi koji su pokazali ekstremni strah. Ali zbog toga su i došli kod mene. Ja sam teo da naglasim ovdje i hteo sam da kažem da je on uputan bio sve. Naglasili smo i jedan određenu vrstu otpora koja je bila potrebna, jer nekako stvarno smatram i posle svega ovoga što se sada dešava, pričat ću posle sa mojim gostom Osmanagićem, gospodinom koji izučava civilizacije svo ovo vreme, jesu li ovo sve teorije zavere izašle na površinu i možda nisu bile samo teorije zavere? Da, to... Je li hteo neko da nas disciplinuje po svaku cenu? Pa ja to naravno ne znam, ali da smo izašli disciplinovani, mislim da jesmo. Jesmo. A je li bilo potrebno baš ta vrsta discipline? I da li da smo baš kao Australijanci poslušali sve normative kako je trebalo da bude? Mislim da nas dvojica, evo, koju god temu okrenemo, danas pozovemo na meru. Da. Znači, upravo. Nisam ni za kakve ekstreme. Da. Znači, pitanje, zapravo čovjek prolazi kroz život tragajući za merom. Jeste. Znači, merom u svemu, u poslu, u ljubavi, u meri odnosa sa tim transgeneracijskim pravilima, u meri prihvatanja tih nekih novina koje nam se nameću. Dakle, evo vidite kako lepo u ovom našem razgovoru. Znači, istina je između. Odakle god dođemo, zapravo mi tragamo za time gde nam je mera. Dokle ići, da ne bude ni predaleko, a i da ne stagniramo. I u tom preispitivanju život polako klacka i prolazi. Da, i malo pre sam pogrešio, često kažu nije istina uvijek na sredini, tu je negde. Tu je negde. Pa treba je pronaći. Hoću da pitam sad, kad je već mera u pitanju, šta je depresija danas? Pričamo stalno o njoj, pogotovo posle korone. Neki se rugovode time da često i taj burnout svode na depresiju, nedostatak strasti prema poslu, prema životu, prema ljubavi. Mi smo se, kao ljudi koji se bavimo mentalnim zdravljem, baš onako borili da značaj mentalnih poremećaja uđe u svest naroda. E sad, čini mi se da je možda taj naziv depresija žargonski previše ušao u razgovor. Sad zovemo sve depresijom. Pa nije to baš tako. Depresija je dijagnoza. I to je ozbiljna dijagnoza i neki ljudi se vrlo muče sa njom.
vi i ja nismo ni u kakvoj depresiji, možemo da imamo pad raspoloženja, možemo da budemo neraspoloženi, to je sve normalno, priča se i ovim prolećnim depresijama i tako dalje, ali to nije depresija u onom psihijatrijskom smislu te reči. Moj negde utisak je da najveći broj usamljenih ljudi sebe nazove depresivni. I to je problem. Ako smo se osamili, ako nemamo bliskost, a mislimo da smo bolesni, onda nismo na pravom putu ni da to rešimo. Pa kako da to rešimo? Pa usamljenost nije depresija. Pa nego šta da radimo onda? Strah nije depresija. Pa kako onda osoba došla do te da je toliko usamljena? E, to je pravo pitanje. Ali ako dođe da se leči... Vi ste pravi, evo vratio se na vi, ozbiljno pričam. Vi ste pravi čovjek za to. Ali ako je neko došao da se leči, a ne da postavi pitanje kako sam ja ovde došao, onda pitanje da li će naći rešenje. Znači, ne da se lečiš, nego da prepoznaš svoje životne pravila, svoje životne prioritete, ciljeve, kako komuniciraš sa ljudima, koje su ti pravila ponašanja. Znači, to su neke stvari u tom našem diskursu životnih pravila, tih narativa, neke anomalije koje nas iskorenjuju. Znači, mi smo se osamili. Da, ja bih volao da sam studirao psihologiju, međutim, ja sam matematičar pre svega. Dobro. Tri stanke ili tri stvari koje nas uvode u samoću. Kako sebe dovedemo najbrže do toga? Koje su osobe koje su najpodložnije tome da završe? Mislim, evo sad razmišljam, zatekli ste me, ali mislim da smo ipak postali malo sebični. Da. Jer ljubav je davanje. Prijateljstvo je lojalnost. Znaš, mi često hoćemo da popravimo odnos tako što imamo predlog šta onaj drugi da promeni. Ne šta ja. Ja hoću da se promenim, da bude bolje i meni i vama. Ali često lako dajemo savjet onom drugom šta on treba da se menja. Tako da, ja volim često da jednu reč zamenim drugom. Onda će nam to dati odgovor. Da se pogleda iz drugog ugla. Jeste, a ljubav je, ako mene pitate, zaista davanje. Dobro. I ako smo usamljeni, dajmo više. I vratit će nam se. Jeste gledali Iransku konferenciju u Narodnom pozorištu? Nisam, iskreno budu. Obavezno pogledajte. Obavezno, ima veze. Ovo je tema, je li? Pa, tema je sve. Sve zajedno i sve opšta situacija, traženje, pronalazak, introspekcije, ali lepo. Kada je samoća u pitanju, nisu li društvene mreže te koje su nekako pojačale ideju o tome da nisi sam u svoje samoći? Pojačali su iluziju da komuniciramo. Da. To nije nikakva komunikacija. Društvene mreže nam daju jednu uobrazilju da imamo ne znam koliko prijatelja, a mi sami sate provodimo za ekranom. I to mislim da jeste poraz. Pogledajte samo kako se komunikacija ubrzala. Mi smo se, skoro sam negde pričao, žalili kako nam deca kucaju poruke. Oni više nemaju vremena da kucaju poruke. Oni snimaju one glasove. Nema vremena za poruku. Žalili smo se da na Instagramu komuniciramo slikom i onom jednom rečenicom. Sad je to sporo, imamo one istorije. Tu za pola sata posetimo 1000 prijatelja. I znate šta je pogubno? Sutra tog storija nema. Nestao, 24 sata traje. Nije se desio. Sutra se nije desio. Nekad je to dobro, kad ga ujutru postavite, a popodne shvatite da je greška. A šta ćemo sa iskustvom? Dobro. Jesmo malo pre spominjali iskustvo. Kada je ovaj, kaže, meta-univerzum, postoji sad i stručan naziv za to u pitanju, da li to nekome u stvari koristi? Jer evo mi kažemo, da, često, ali hoću da pitam baš za neke, kažu za, na primjer, osobe koje imaju posebne potrebe, naprimjer da može da bude vrlo korisna stvar u komunikaciji i u postojanju jednog prostora u kome mogu da komuniciraju i osobe sa invaliditetom. Tako je, pa to je jedan primjer. Mislim da ljudi u određenim fazama i tekako mogu da imaju koristi od ovoga, ali u određenim fazama života. Ja ne bih da to postane njihov način, nego da određene faze života podrazumevaju da recimo ovakav vid komunikacije koju mi možda i kritikujemo danas, bude izuzetno koristan za te ljude. Mi pre svega kritikujemo danas sa željom da izađemo bolje iz ovoga. Tražimo meru, naravno. Ja često mislim da ljudi više ne treba da opravdavaju svoje dobre namere. Tako je, bravo. Imam dobru nameru, ali ću vam reći to je to. Mi pre svega imamo dobru nameru, a pričamo o onome što nas žulja. Tako je. I kad čovjek kaže znam da ne treba, ali ipak da ti kažem. To nije opravljeno. Ili da ti kažem, ali nemoj nikom da... Mi često pravimo problem da ljudima dajemo ono što nam ne traže. Jasno. I čovjek hoće da nam se požali, a mi mu rešavamo problem. Da, da. Ma ne, daj da ga saslušam, da primiš tu njegovu energiju. Dakle, bliskost je zapravo između ostalog i prilika da ja dam deo mog
tereta vam. I da sam spreman, kad smo kod davanja, i da primim deo vašeg tereta. A ljudi u ovoj brzini koju sad spominjem, ako nas vole, oni hoće samo da nam reše problem. I daju nam neki instant savjet. I onda ovaj čovjek ima doživljaj da ga on ne razume uopšte. Pa često baš u toj predstavi govorimo da hoćemo da pomognemo i nekad stvarno hoćemo, ali hoćemo na način da ne razumemo. Često želimo i drugi da prihvatimo u ovaj svet. Da bi razumeli, ajmo dobro da saslušamo. Ajmo da se čujemo. Pa da malo razmislimo, da prenoći. Pa sutra da okrenem tog mog prijatelja ili člana porodice i da onda predložim rešenje. Obratite pažnju kako mi probamo nekome da rešimo problem za posle 3 minuta mišljenja o tom problemu. To na neki način i pocenjuje ovog čoveka koji nam se poželi. Tako je. I ljuti ga. Tako je. Kaže se da nekad posežemo za lekovima da bi sredili svoju psihu, a nekad za alkoholom. O tome smo htjeli pre neki dan da pričamo sa jednim našim sagovornikom. Imali smo priču, ali nismo došli do suštine koja nas je interesovala. Je li posle ove... posle suživota, tih porodičnih ljudi u okviru tog lockdowna, usred samovanja, nekih i distance odnosno na druge, taj konzumacija alkohola porasla? Moj utisak, na nivou utiska da jeste. Konzumiranje alkohola jeste jedan od tih laičkih pokušaja da se problem reši. Alkohol je prirodni anksiolitik. Nisu naši preci džaba njega koristili. Kažu samo u prvom trenutku, neki kažu iskustveno. Dobro. Samo u prvom trenutku, je li tako? Pa dobro, znate kako je. Kad kažemo ansiolitik, ajde na svakodnevnom srpskom jeziku. Slično bensedinu. Ali ne kroz tablete, nego da nas reši nervoze, teskobe. Teskoba je srpska reč za anksioznost. Teskobe, ok. Da nas reši, a ja mislim da je to samo prvi trenutak. To je kratkotrajno i ne samo to, to je put bez povratka, zato što problem povećanja tolerancije i potrebne veće doze da bi se postigao isti efekt kad se javlja, kako kod alkohola, tako kod ove čitavog mora, ovih lekova koje također zloupotrebljavamo na sličan način kao alkohol. Da, je li porasao taj konzumacija alkohola među ženama više ili među muškarcima ili je to sad samo... Znate zašto pitam? Pa imamo utisak da to sve ide iz medija. I nekako se sada neke situacije, svaki ugođaj ili svaka ugodna situacija se proglašava tako što vizualno to deluje da imaš čašu vina u ruci. I to ne može bez čaše vina. Kao da ne može se pije voda, a da ti bude prijedno. I kao da vino nije alkohol. I kao da vino nije, nego je samo hrana. I onda nekako imamo utisak, a i piše negde, da je porast među ženama. Sve manje su razlike između polova. Da. I mislim da je to negde suštinski i dobro, a i pravi nam neke probleme. Ali moj je utisak da ono što je bio jedan tipičan muški princip, ili otac u nama, i ono što je bio ženski princip majke u nama je sve bliži i bliži. I to je upravo... Je li to dobro ili... Čujte, to s jedne strane jeste dobro, zato što je ono prethodno nosilo neke bespotrebne stege, a sa druge strane dovodi nas na jedan klizav teren gde se oba pola možda ne snalaze baš najbolje i ne razumeju između ostalog i ove svoje potrebe. A potrebe između ostalog ostaju nezadovoljene baš zato što smo se tu približili, izmešali, više ne možemo suštinski da zadovoljimo jednu drugom potrebu. Dobro, i evo još 3 pitanja kratka za kraj, ali imam tako, samo da se vozimo kroz ovo, pa me interesuje često i te preporuke zdravstvene organizacije, kaže imaš 60 godina, mora sediš u kući više nego nešto ima 55, a onda ti znaš da kao 60-godišnjak u pojedinim situacijama neki primjerci ili individue izgledaju kao da imaju 40 i tako se osjećaju. Koliko individualno i do kojih godina treba ipak insistirati, bez obzira na porodično nasljeđe, da nekako u najboljem smislu reči zadovoljavaš svoje potrebe? I to je klizav teren. Jeste. Znači, pa pada kiša. Vi ste rekli apsolutno sjajnu stvar. Dakle, trebalo bi do nekih dalekih godina voditi računa o svemu tome. Dakle, mi smo stalno bombardovani sa razlogom sa medija o potrebi zdravog života. Ishrane, vežbanja, šetanja i tako dalje. Međutim, veliki broj ljudi to ne može. Nije motivisan, nema para, nema vremena, nema novca, da se ne lažemo to. Čak su i psihijatri ušli i zavelo ih je novo vreme, pa kažu nema para, nema novca. Znači, nema volje i tako dalje. I onda se osjeća užasno. Osjeća se kao nekakav zapušteni čovek. Zato što ga stalno bombardujemo da to mora, da je to neophodno. Ali zapravo, vanredni pojedinci uspevaju da vrlo vode računa o svom zdravlju. Oni su naši primeri. Mi treba da ih sledimo,
Ali nismo mi slabi, nismo mi neuspešni, nismo mi slabići ako ne možemo te ljude baš u punoj meri da ih ispratimo. Ima jasno. I nas sa viškom kilograma, pa šta? Jasno, jasno. E, ima i ljudi koji... Hoćeš da ostaneš još malo kod nas u studiju? Ima i ljudi koji trenutno... Ovdje kod nas pada kiša i mi kažemo klizavo je, pa nam nije ni do čega. E, na Goli, kažu, palo ne znam koliko metara snega, a javno preduzeće put čiste 24 sata, sigurno da su tamo ljudi koji ne zbog toga što žele su usamljeni, distancirani od drugih, iako imaju i kola ovdje vidimo, ali ajde da vidimo, imamo raspoloženog našeg gledalca i druga koji u ovom trenutku hoće da nam opiše situaciju na Goli, Srećko nam se javlja. Srećko, da li se čujemo u ovom trenutku? Ja vas čujem. E, ja vas isto čujem, ne vidim vas, ali vas čujem. Vidim da je situacija, ja bi to rekao da sam u svojoj kući tamo u Sirogoj, ne bi rekao idilična zimska, ali obzirom da ljudi moraju da rade, da žive... A vidiš ti sliku ovdje? Vidim sliku i zato hoću da nam kažete ili da mi kažeš kakva je situacija. Situacija, 30 do 40 sam tima sad trenutno, gledaj, ja sam u snegu. Jel vidiš mene? Ja sam u snegu 3-4 santima jesne na Goli, kod mene, na Rajića brdu. Na Rajića, da pitam. Vidite sliku? Vidim. Samo mi reci, evo, sad te vidimo lepo. Reci mi, koliko to otežava život ovog trenutka gdje je trebalo da počne i proleće i leto? Šta se desilo? Šta sad sve to usporava? Koliko usporava poljoprivredne radove? Koliko usporava ceo normalan život? Sve. Sve? Sve. Sve usporava. Kod mene sve usporava i šumu, i maline, i njivu, i klompire, i baštice, sve usporava. Da, šta ovaj sneg znači baš za maline i za klompir i za poljoprivredne radove? Pa ništa, znaš šta znači? Samo uništava. Samo uništava. Dobro. Jesi me razumeo? Jesam. Evo, sve sam čuo i sve sam razumeo. Ono što hoću da kažem, šta kaže prognoza? Koliko će ovo da traje i čemu se vi nadate? Pa nadamo se ovo kad prođe sad nekoliko dana, ničemu se ne nadam. Nema toga ništa. U sebi su otišli, komplet naši će u sebi. Je li stvarno tako strašna situacija? Pa gledaj sve ovdje, vidi sve tamo, smrće već se lome, a da ne pričamo malinjaci i ostalo. Jel vidite auta? Da, vidim. S lokalom. Da, sve vreme vidim. Ovdje je asfalt, ali sve je zatrpano. Da. Jel vidite? Sve vreme vidim. Hoću samo nešto da pitam. Ovdje mi se deluje već da je nekako malo humaniji deo Golije. Koliko mislite da trenutno ima ljudi koji se nalaze u udaljenim selima, koji su sami i do kojih je teško stići? Ima i dosta. Dosta. Ima dosta. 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 Da. Znate što... Jedva se zbližavaju sad. Nemaju sena, nisu se nadali ovakoj situaciji. Nisu se nadali. Šta mi jedino možemo odavde da vam poručimo, da vam želimo da što pre sine sunce i da ono što sam ja malo pre nazvao idiličnom zimskom situacijom što pre zaboravim. Da što pre sve ozeleni, pa koliko može da se izvuče iz ove, kažeš ili kažete, katastrofalne situacije kada su poljoprivredni usevi u pitanju, da se izvuče na bolje. Pa, kad dolazite na Goliju da se vidimo, da se družimo. Oću ili oćemo, evo i ja i gospodin Misovičić, da malo pročešljamo misli na nekoj boljoj vremenskoj prilici, ali da nije toliko loše po poljoprivredne useve i po ovome što je sad proleće, ja moram da kažem da... Vidite moje stolove, baštanske stolove, gdje treba da radiš kafano, gledaj. Jesi vidio? Sve sam vidio, ali evo, idemo, računamo odavde da ćemo uputiti dobre misli i energiju da što pre sine sunce, da se skloni taj sneg sa stolova i da lepo radite. Srećko, hvala puno. Doviđenja. Znaš šta, meni ovakvi razgovori
baš jako prijaju. Nekada formulacije i formalne situacije između ljudi navode nas da misle da vodimo neke užasno bitne razgovore, a u stvari suštinski, emotivno nema ništa. Razgovor sa Srećkom ovih dva minuta me naveo na to da mislim da i moj gost sledeći Osmanagić ima tu šta da nam kaže šta o toj energiji, o tome što se dešava, a i nekako lepo je kad ti se sviđa da priča s nekim normalnim čovekom koji u ovom trenutku ima neki problem, ali rešit će Vidite se. Vidite koliko je on u kontaktu sa prirodom. Da. Kako je njegov problem, koliko god bio težak, a verujem da je za njega težak, je nekako prirodan. Da. A nas neke virtualne stvari, nedodirljive plaše. I koliko je nekako ova muka njegova adekvatnija od naše. Jeste stekli takav utisak? Ja jesam. Jesam. U ovom trenutku i jeste katastrofično, ali ako sine sunce preko sutra... I šta ga brine? Da, da. Sve je nekako prirodnije od onoga što smo nas dvoje ovde katastrofizacija generalno. Jesi vidio ti ovo? Da, jesam. E, ako si vidio, onda ti je sve jasno. Samo ti kažem, ajmo ovoj najtežoj stvari, samo da mi objasniš ovaj prolećni umor. Aha. To mi je težo od svega. Dobro, pa ništa, kad sunce grane, ono malo remeti taj neki naš biološki sat, to je poznato. I remeti malo i metabolizam i serotonina i melatonina. Tako da i to sad opet dolazimo do toga da zovemo prolećna depresija. Nije to baš u pravom smislu reči depresija, ali jeste jedna vrsta apatije, osjećanja zamora, poremećaja sna, poremećaja apetita, jer izašli smo iz tog nekog zimskog bluza. Ali to je samo kod nas matorih. Pa nije. Pa čekaj, vodilo se osnovne školi kad dođe proleće pa ti nešto radi u stomaku, poče se zaljubiš, nema depresije. Pa davno bilo, zaboravili ste. Dobro, dobro. Kako ide posao? Dobro, dobro. Mislim, ja sam zadovoljan. Kaže, sve bolje i bolje. Tako se stvari... Ali, čekaj, samo dobro, ljudi su osvestili potrebu za brigom o mentalnom zdravlju i to jeste dobro. Sad šala na stranu. To jeste dobro. Da. I sad za kraj, da se vratimo na početak. Dobro. Koliko se taj veliki vladar po svom psihološkom preseku razlikovao od jednog vladara danas? Pa po nekim ljudskim crtama nije se mnogo razlikovao. Nije. Ja mislim da i on bio usamljen. I on je bio usamljen. Da, stvarno to mislim. I jedan od najbitnijih stvari koje je Jelena imala i koje mu je dala u odnosu sa njim jeste to da se uz nju osjećao manje usamljen. Da, tako se desi. Kažu kad nađeš pravog partnera. Ili se ona potrudila da se desi. Ja se nadam da sam bio dobar partner za ovaj razgovor. Hvala vam puno na poziv. Idemo. Ima jedna. Kažu, najljepše stvari mogu da se kažu, vidi ja kako emotivno kada odreagujem, da mogu da se kažu u četiri rečenice. Duško Trifunović opisao sve to, i što nećeš, i što hoćeš, i kad me nećeš, i kad me hoćeš, i kad sve to, u pesmi Željka Joksimovića, jednoj od najlepših. Retko sviramo Željkove pesme zbog njegovog prisutu novite, ali kad ima potrebe, imao veliki koncert, imaće sad i u Banja Luci, onda tu smo. Ajmo ovu najlepšu, najskuplju. Ima nešto u tom što me nećeš. Hvala puno.